Ja sam malo pre rekla šta je pokret, šta sam ja lično i svega par ljudi zaista svojim pregalačkim i iscrpnim radom od koga nema ništa šta smo preduzeli. Ono što možemo i moramo je da dobijemo vaš letar u leđe. Dakle, svi vi roditelji koji ovo gledate i razumete, morate na sve načine, od finansijske podrške, tehničke podrške, fizičke podrške, da pristupite pokretu u smislu, ne morate se učlaniti u pokret, ali da krenemo da aktivno na neki način pokušamo ovo da sprečimo. Prva situacija koja treba da se desi je usvajanje tog nesrećnog zakona u Skupštini. Dakle, mi moramo tog dana šta god radili biti ispred te Skupštine, sprečiti to, govoriti da se sa time ne slažemo i uputiti sve poruke koje se uputiti mogu. Zbog toga ću vas ja, iako to ne volim, ali moji saradnici me zaista pritiskaju i shvatam da nema drugog rešenja, pozvati ovim putem da nam pomognete meni ovoj borbi i pokretu Živim za Srbiju na način da ćete uplatiti koliko toliko novca imate i da ćete poslati svoje kontakte i e-mailove za eventualno potpisivanje kandidature. Dakle, ovo ne vidim načina da se reši, osim ulaskom u politiku i na taj način mršenjem konaca. Međutim, da bi ušli u politiku, trebaju vam i pare, trebaju vam i potpisi. Te vas ovom prilikom molim sve vas koji gledate i podržavate, dakle, da odete na sajt Živim za Srbiju i na donacijama ili na Facebook stranu, vidite na koji način se može donirati. Postoji tekući račun, postoji devizni račun i postoji način uplaćivanja putem PayPala. Dakle, nama je novac potreban da bi smo ovu priču širili. Mi ćemo 17. decembra imati tribinu sa jednim ocem koji je maltretiran kao i njegovo dete od strane Centra za socijalni rad u Beogradu i to ćemo najaviti. Znači, za jednu tribinu, plastično da objasnim, potrebno je 50 evra. Da zapijete salu i da snimite to, da biste vi videli, potrebno je 50 evra. Dakle, mi smo pokret koji se od vaših donacija finansira. Niko nas ne finansira jer niko nema od toga koristi. Prema tome, da bismo imali te tribine, da bismo se čuli makar preko ovog interneta koji se i sada ekstremno cenzuriše, mi moramo da imamo novac da platimo te sale i da platimo tog snimatelja. Dakle, prosto situacija je jasna, te vas molim da nam na taj način pomognete, ali i na svaki drugi.